Jedi slanine. Jedi, jedi goveđu ovu, goveđu i ovu sve. I pečenicu jedi. Jedi pečenice. Jedi pečenice. Aj sad Marijana i seci malo 200 grama kobajagi sečeš kao. Za novu godinu. Može, može. Za 200, ovaj, kaj se ono. Kako si ti, dugarice? Ne daj se, ovaj život nije lak. I ti, dugarice? Ti si subotom samo tu, je tako? Samo subotom. A nikad nedeljom. Nikad nedeljom. Ale, ale. I nosiš sad, sad ovaj prazan, ovaj, ovaj prazno. I, pa prodala si. Molim. Evo, evo. Evo, zove me žena. Kako si, drugarice? Evo, dve stole, molim. Šta da, šta da odnesem? Ajde, šta da odnesem? Ovo, ovo. Šta da odnesem ovo, ovo? Pa samo da staviš na testu. Pa gde ja da odnesem ovo, ovo? Koje da odnesem? Evo ti. Daj, daj. Ti kažeš ovo, ovo. Kako zove to? Daj, daj. Deli s drugom rukom ovo, molim te. Ajde, ajde, da se ajde. Ni sečem. Nosi. Ne, ne, evo radi sve i nosim i... Ne, ne. Hoće nešto blizim. E, kaži, ženo. Kaži. Kaži, druže, nešto. E, sreća ti Badnji dan i Božić. I, i Srpska Nova godina i... I 1. maj. Ne, ne. Zaviš neki cirkus. Jedi 1. maj, ale, ale. 29. novembar, Subotica. Ede, ale. Evo, Branka, e, Branka, Branka, Branka. Voleo sam te od uranka do uveče. I bilo mi je lepo. Jedi pečenice. Jedi... Jedi kobaje. Brane, jedi kobaje. Mora čovjek da se veseli, ako se ne veseli, bit će tužan. E, zdravo, drugarice, ti koja si subotom tu, a nikad nedeljom.